Dobro jutro. Evo nas u još jednoj epizodi emisije Jest dobro jest. Danas idemo u Slavoniju i pravimo iločki ćevap. Tako da, idemo po potrebne namirnice u tropik. Stigli smo u tropik po današnju nabavku. Kao što sam već najavio, pravimo jelo iz Slavonije. Tako da idemo po potrebne namirnice. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Daćete mi pola kilograma svinjskog buta. Je but, može. Mi smo danas uzeli but, ali vi možete koristiti i file ili neke druge delove mesa. Izvolite. Hvala. Hvala, prijatno. Prijatno. Za ovo jelo će nam biti potrebno 2 decilitra belog vina. Uzet ćemo i 3-4 sveža paradajza. Biće nam potrebno i različitih paprika. Tako da, mi ćemo uzeti... Op, op, op. Ah. Sama je tražila da uđe u korpu. 2 zelene. Isto tako. 2 crvene. I što da ne, 2 žute papure. 2-3 glavice crvenog luka. Za marinadu za meso biće nam potreban boni začin, bonito mlevena paprika i bonito biber. Ostaje nam još samo da uzmemo palentu, a onda pravac kuhinja. Evo, vratili smo se iz tropika iz današnje nabavke. Kao što vidite, za ovo jelo nije potrebno puno stvari. Za početak, meso ćemo da očistimo i da pripremimo marinadu. Znači, odstranit ćemo samo ove malo masnoće i ove žilice koje se nalaze u mesu. Slobodno možete iseći meso, ali ćemo ga seći na kockice. Tako da, ako vam je lakše da ga čistite kad je malo isparčano, slobodno. Kada smo meso očistili, isići ćemo ga na kockice. Onako veličine otprilike kao kad pravite ražnjiće. Meso ćemo staviti u jedan dublji sud. Dodat ćemo volim ulja. Boni začine. Malo soli. Bonito bibera. I 2-3 čena belog luka. Uzet ćemo ovaj mladi jedan. Ako se drži. Evo, 2 veća čena će biti dovoljno. Slobodno ga možemo iseći na krupnije komade. Thank you.
da ćemo to dobro izmešati. I ostaviti u frižider da se marinira. U stvari, pred sam kraj možemo dodati i prilike pola deci belog vina. E sad, najbolje je da ga vi potopite uveče, pa da se do ujutru marinira, ali dovoljno je 2-3 sata. Nastavimo recept kad to završimo. Kada nam se meso mariniralo, uključit ćemo jednu ringlu i staviti tabu da se dobro zagreje. Stavit ćemo volim ulje. Prvo što meso budemo pekli, malo ćemo ga uvaljati u brašno. Tako da, jedan tanjir i malo volim brašno u njega. Kada nam se ulje dobro zagrejalo, meso ćemo uvaljati u brašno i spuštati u tavu. Znači, bukvalno ga sada pečemo samo da uhvati onu finu koricu. Meso ćemo napeći lepo sa svih strana. Dok se meso peče, samo se čuvajte da vam meso ne zagori. Luk ćemo iseći na rebra. Plakaću. Boga mi je dobro ljut. Od povrća će nam još biti potrebno nekoliko paprika. Evo, mi smo uzeli dve žute, jednu zelenu i nek bude jedna crvena. I 3-4 paradajza. Opraćemo paprike i očistiti ih, a potom ih iseći na sitne trakice.
Sad ima nekoliko načina za čišćenje paprike. Meni je ovaj omiljeni, ovaj, da kažemo, sa kontra strane. Otvorite dole i bukvalno sve skoro semenke vam ostanu sa peteljkom. Ako koja i ostane, ona se lako istresa. Kada naše meso počne da dobije ovu zlatnu boju, možemo ga izvaditi iz tave. U tavu koji smo pekli meso ćemo dodati još malo olivnog ulja i staviti luk da se dizne. Dok se naš luk lagano dinsta, mi možemo iseći paprike. Kao što sam rekao, paprike ćemo seći ovako na trakice. Ako su trakice malo preduge, slobodno ih možemo prepoloviti ovako. Kada se luk dobro izlista, dodat ćemo paprike. Kada nam se luk izlistao, dodat ćemo u njega nasečenu papriku. Sada možemo preći na paradajz. Izvadit ćemo peteljke. I oprati paradajz. E sad vi možete ga stavljati celog, ali ja ću preno što ga iskoristim da ga oljuštim. Tako da skinut ću mu ovu kožicu. Paradajz ćemo iseći na kocke. Naravno, izvadit ćemo ovu peteljku. Otprilike ovako, malo krupnije kocke.
Ne zaboravite da povremeno promešate ovaj luk i papriku. Sačekat ćemo da paprika malo omekša i onda ćemo dodati paradajz. Kada nam je paprika malo omekšala, zaglavilo se, dodat ćemo paradajz. Polako da ne prospemo. Odmah ćemo dodati jedan veći prstohvat bonito bibera, zatim bonizačina i jednu veliku kašiku bonito slatke mlevene paprike. Ostavit ćemo ga da se dinsta na laganoj vatri, a za to vrijeme možemo pripremiti palentu. Stavit ćemo malo vode u šerpu. Malo volim ulja. I veći prstohvat soli. I uključiti da voda provri. Kada nam je tečnost od paradajza isparila, dodat ćemo 1,5 dl belog vina. A i vamo nam je voda za palentu provrila, tako da ćemo lagano dodavati palentu uz mešanje. Smanjit ćemo samo ringu na minimum i lagano dodavati palentu dok se ne zgusne. Otprilike na 2 dl vode ide 3 do 4 kašike palente, ali vidjet ćete kada budete pravili. Palenta je gotova, tako da ćemo je odmah staviti u jednu nauljenu moldu. Ostaviti da se u njoj ohladi. Da vidimo šta se ovdje dešava. Vino polako isparava. Kako vino isparava, možemo dodati još 1 dl vode. Ostavit ćemo ga da se lagano krčka dok sva tečnost ne ispari. Kada se povrće redukovalo, prelit ćemo ga preko mesa. Fi
fino rasporediti. I ubaciti u reru na 200 stepeni da se zapeče. Nekih pola sata kasnije naše jelo bi trebalo da je gotovo. Hvala. Boga mi, fino se zapeklo. Servirat ćemo ga na jedan veći tanjir. Prvo ćemo staviti onu palentu koju smo pripremili. I malo povrća. I sad da. Malo mesa. Prijatno. To je bilo naše jelo za danas. Vi ako imate neke ideje za ovako neka jela za pečene u reru, slobodno pokušajte to pa nam šaljite i pišite na našim stranicama na Facebooku i na Instagramu. A do sljedeće dobre klope. Prijatno!